Neću nastavu online, ni časove na Zoomu. Pretražio bih zeca u nekom random grmu. Ova školska godina prepuna je smaranja. Doći će mi glave, ta kućna predavanja. Sistem prastar je, profan je rasanjen. U bradu sebi mumla, a misli da jasan je. U očima mu vidim da čeka da odzvoni. Da sam sad kod kuće, pikao bih Sony. Odzvonit će tebi kad ti zalepim kjeca. Onda ću nonšalantno da odem da pecam. Malo te štrecam dok tata te teši. Kad ti ne možeš jednačinu, ja ću tebe da rešim. Ja sam profesor X i lučitelj Splinter. Dok ti si ninja kornjača i maleni X-men. Da si super hero, izvali bite polu pismen. Kakav dismen, oh pismen. Bre, kakva je to buka? Zbog vas i vaše nastave, sidi stalo kuka. Zbog silnog radiva, svi će da polude. Znate šta? Sram! Izvinite, gospodine, ali vaš sin je ove nedelje online. Hoćeš ti izaći napolje? Sram da te bude! Koga briga šta je bilo pre 100 godina? Danas vesti čitamo sa neta, ne iz novina. Školska oprema je starija od domina. Lmao, xne, doful, lovčina. Profesori, čemu li se nadate? Ne znam da li znate, ali i te kako smarate. Grdno se varate, ako mislite drugačije, bilo bi bolje da smo đaci škole pačije. Pravi ste vi pačići, prazne su vam glave kod ti vaši prazni rančići. I dok žvaćeš taj nokat, znam da si umislio da si neki Sokrat. Jer jedino što znaš je da ništa ne znaš, pa filozofiraš mesto da učiš i vežbaš. Prvi rimski car je Oktavijan Avgust, tvoj omiljeni mesec od danas bit će... Avgust. Jedne nedelje online pa se redovno ide. Kome takvi časovi mogu da se svide? Neće da nas shvate, nemaju strpljenje. Gledaju na nas kao ovce koje bleje. Možda vam je čudno, ali imamo ideje. No svaki nam se profesor u lice smeje. Favorizuju đake, njima daju bolje ocene. Ostatak nas ignorišu i čekaju da pocene. Ha! Takav je sistem, zato tu vi ste. Kakav plost vi ste, ali ne sad stvarno. Stvorite nešto novo i uvažite staro. Uključite mozak, herc, kočko, karo, karo. Sad nam je jasno, još uvijek nije kasno. Za vaš savjet gdje nam je bila pamet. Ti se snađi, imaj tim si duh. I zajedno otvaramo novi krug. Sad nam je jasno, još uvijek nije kasno. Za vaš savjet gdje nam je bila pamet. Ti se snađi, imaj timski duh. I zajedno otvaramo novi krug.